Radovi će trajati 45 dana i pozivam izvođače da se drže svih rokova i da završe ovaj posao na vreme kako je to ugovorom i predviđeno. Ovi radovi ovde će se raditi u tri faze. Prva faza je izgradnja objekta, druga faza je obezbeđivanje neophodnih priključaka. Kada kažem neophodnih priključaka, mislim na vodovodni priključak i na kanalizacioni priključak i treća faza je opremanje ovog objekta. Projekat je vredan 21 milion dinara, finansira se od strane grada Užica, turističke organizacije i Ministarstva turizma, koje nam je velika podrška za sve projekte koje radimo i koji smo radili u proteklim godinama. Reći ću i to da za sve vreme dok budu trajali ovde radovi, posete na starom gradu neće biti zbog bezbednosti, naravno, posetilaca.